Ako ne znaš šta ti radiš, ti bližu kao meni. Ja. Dobri? U redu. To je večer bit će vrlo interesantno. Ja znam, moj srpski je najloše, izvini, ali imam ideja. Ja mogu da imam neki AI, kako se kaže, AI generated lekcija za vas, da čita. To je lekcija, imam druženje ujutro u reke, zato što imam krštenje. Ali sve je, mislim, pola srpski, pola engleski, ali to je lekcija, to je, kako se kaže, poruka, message, poruka, mislim. To je, da, ova je sve srpski. Vrlo loše srpski, ali je srpski, ok? So, ova je, mislim, to je ovaj. To je tvoj srpski lekcija. Imam sprema za AI čita za vas. Ja slušam, ti slušaš, mi smo slušimo. It's not right. Ne dobri. Alright. To je, kako se kaže, comical event, da? Ok, probam. Prije to, mi smo može da molimo. Dragi Gospode, hvala se ovdje. Amen. U redu. Mislim, ajde. Krštenje. Sahranjen, ali nije nestao, živo svedočanstvo novog života. Rimljanima 6 propoved za veče posle krštenja. Voda se već slegla. Jutros smo stajali zajedno i gledali kako je naš prijatelj dao hrabru i lepu izjavu. Ja više nisam svoj, ja pripadam Isusu. Nisu morali mnogo da kažu, jer je voda sve rekla. Bili su spušteni, sahranjeni kao Hristos. I podigao, ne kao bolju verziju svog starog sebe, već kao neko ko je postao nov silom Božijom. Zato se večeras vraćamo Rimljanima 6. Ne da ponovi događaj, već da se seti značenja. Zato što krštenje nije samo trenutak, to je poruka. I to je poruka koju moramo čuti iznova i iznova. Dead to sin, Rimljanima 6:1-2. Pavle otvara poglavlje oštrim pitanjem. Šta ćemo onda reći? Da li ćemo nastaviti u grehu, da milost može da obiluje? Ne daj Bože. Kako ćemo mi, koji smo mrtvi grehu, živeti još u njemu? On razgovara sa vernicima, ljudi poput našeg prijatelja koji je jutros kršten, ljudi koji su došli u veru, kojima je oprošteno i koji su sada suočeni sa novom vrstom života. Ali Pavle ih upozorava i nas da ne zaboravimo cenu te milosti, da ne shvatam spasenje olako, da se ne vratimo u tamu koju smo već ostavili iza sebe. Kada je naš prijatelj otišao u vodu jutros, oni su propovedali bez reči. Ja sam umro grehu. To nije poetski jezik, to je duhovna istina. Ako ste spašeni, vaša stara priroda, vaš grešni identitet, vaš egocentrični način života, to je bilo razapeto sa Hristom. Kršten u njegovu smrt, Rimljanima 6:3-4. Zar ne znate da su mnogi od nas koji smo kršteni u Isusa Hrista bili kršteni u smrt njegovu? Hajde da se zaustavimo i razmislimo o tome. Rimljanima 6 propoved za veče posle krštenja. Ne u crkvu, ne u denominaciju, ne u osjećanju ili tradiciji, u njegovu smrt. Zato je krštenje važno, zato je jutros bilo važno. To nije bila samo lepa religiozna tradicija, bila je to sahrana starog života. Zbog toga krstimo uranjanjem, a ne prskanjem. Zato što je Isus bio sahranjen, a ne prašina sa prljavštinom. A kada Pavle govori o tome da je sahranjen sa Hristom, on ne misli simbolično čišćenje na površinskom nivou.
On misli na potpunu predaju, potpunu identifikaciju sa Hristovom smrću. Kada je naš prijatelj otišao pod vodu, podsjetili su nas da spasenje nije površinska promjena. To je potpuna transformacija iz smrti u život. Odgajan da hoda u novosti života, Rimljanima 6:4-5. Da kao što je Hristos vaskrsao iz mrtvih slavom Očevom, tako i mi treba da hodimo u novosti života. U trenutku kada neko ustane iz krsnih voda, oni izjavljuju nešto još slavnije. Vaskrsao sam sa Hristom, sada živim novi život. To nije teorija, to nije ceremonija, to je stvarnost za istinskog vernika. Naš prijatelj je dao tu izjavu danas, ali šta je sa nama ostalima? Da li smo nastavili u toj šetnji? Da li je naše hrišćanstvo još uvek novo ili smo se ponovo smestili u stare obrazce? Spasenje nije u vodi. Hajde da zastanemo ovde i budemo jasni. Krštenje vas ne spasava. Voda koju smo koristili jutros nije imala moć da opere greh. Nije bilo magično. To nije bila sveta voda. To je bio simbol. Moćan, da, ali simbol. Spasenje ne dolazi kroz krstionicu. Spasenje dolazi kroz krv Isusa Hrista. Jer milošću ste spašeni verom, i to ne od vas samih, to je dar Božiji, a ne od dela. Efežanima 2:8-9. Lopov na krstu nikada nije bio kršten, ali Isus mu je rekao, danas ćeš biti sa mnom u raju. Taj lopov nije imao šanse da ode pod vodu, ali je otišao pod krv. Pa zašto onda krstimo? Zato što je Isus to zapovedio, zato što javno objavljuje ono što se već dogodilo u našem srcu. Primer Isusa. Sam Isus je bio kršten, ne zato što mu je bilo potrebno spasenje, već zato što se poistovećivao sa grešnicima i pokazivao poslušnost. Tada dođe Isus iz Galileje u Jordan k Jovanu da se krsti od njega. I Isus, kada se krstio, odmah iziđe iz vode. Matej 3:13-16. Napomena, otišao je u duboku vodu, Jordan nije bio lokva, Jovan Krstitelj nije prskao, Isusu nije bilo potrebno čišćenje, on je želeo poslušnost. I nebesa se otvoriše, i Otac reče, ovo je sin moj ljubljeni, u kome sam po volji. Kada je naš prijatelj poslušao jutros, verujem da je Bog i dalje bio zadovoljan. Obrazac Jovanovog krštenja. Jovan Krstitelj je stajao u pustinji sa jednom porukom, pokajte se jer je carstvo nebesko blizu, Matej 3:2. I oni koji su došli k njemu priznali su svoje grehe i bili kršteni u dubokoj vodi kao svedočanstvo pokajanja. Krštenje nikada nije bilo zamišljeno da bude ceremonijalno, uvek je trebalo da bude radikalno. To je razdvojilo one koji su se zaista okrenuli Bogu od onih koji su samo gledali sa strane. I to se nije promenilo. Kada je naš prijatelj danas istupio, oni su govorili, ja nisam samo posmatrač, ja sam sledbenik, ja sam njegov. Kako smo se danas kretali, ali koliko se hrišćanstvo udaljilo od te prvobitne svrhe. U većem delu sveta krštenje je svedeno na ritual. Prskanje vode na bebu, izvođenje tradicije bez razumevanja osobe, zamena pokajanja rutinom, ali Pavle nikada nije opisao krštenje na taj način. Isus to nikada nije praktikovao na taj način. John to nikada nije učio na taj način. I mi kao crkva koja veruje u Bibliju ne smemo da se vratimo u plitke vode, fizički ili duhovno. Krštenje nije zamišljeno da bude sigurno. To bi trebalo da bude predaja. U redu. Mi smo blizu kraj. Mislim, ja pomoć, ovo je moj drug. To bi trebalo da bude predaja. Opasno od neposlušnosti. Hajde sada da kažemo jasno. Ako ste iznova urođeni vernik i obajati da predužmete ovaj korak poslušnosti, vi hodajte u neposlušnosti. Moment. Moment.
Zašto onome koji zna da čini dobro, a ne čini, onome je gre? I da je možete biti spašeni, možda ste još uvijek na putu ka raju, ali dok ne poslušate veste odupirete jasnoj zapovesti Gospodnje. Svaki dan ozlažete, kažete ne svom spasitelju. I zašto me zovete Gospode, a ne činite ono što govorim? Luka 6:46. Ako mi volite, držite moje zapovesti. Jovan 14:15. Isus je otišao na krst za vas javno. Nije te se stideo. Da li ste spremni da javno kažete? Ja pripadam njemu. Dozvolite mi da vas pitam. Ako ne sada, kada? Ako ne ovdje, gdje? Ako ne u poslušnosti, onda u čemu hodaš? Poziv u crkvu. Crkva, hajde da hodamo kao što smo jednom izjavili. Neka naše kršćenje ne budu zaboravljeni trenuci, već svakodnevna stvarnost. Naš prijatelj nam je jutros pokazao kako izgleda da se preda. Neka naš to posjediti na šta smo se nekada obavezali. Neka nas vrati u radost poslušnosti. Nemojmo živjeti na pola puta. Nemojmo samo nositi ima hrišćanin. Odamo u novosti života. I to je to poziv. Ako nikada niste bili spašeni, prvi korak nije krštenje. To je verovanje. Jer plati za greh je smrt, ali dar Božji je večni život kroz Isusa Hrista, Gospoda našega. Rimanimljama 6:23. Taj poklon možete primiti večeras. A ako ste već spašeni, ali nikada kršćani biblijski, ne odlažite. Šluljaš, ne znam. Neka večeras bude noć kada kažeš, Gospode, ja ću te pratiti. Saranjen sa njim u smrti. Odgajan da hoda u novosti života. Amin. To je to. Hvala za tvoje vreme. Izvini za tvoj uši. Nema veze. Ok, u redu. To je to za danas. Možda Bog blagoslaven tvoj dan i večeri i moj srpski. To je to? To je to. Bog blagoslaven. Ćao.